pirotskih srednjih škola strane kompanije Tiger Michelin zadnjih 5-6 godina. Svake godine oni ispoštuju zahteve škola prvenstveno i mi smo ove godine dobili vrednu donaciju u opremi za naše laboratorije za hemiju i tehnologiju. Radi se o hemijskim instrumentima. Koliko je vrednost? Vrednost mislim da veše 300 i nekoliko hiljada dinara.